Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledaoci narode Srbije, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, ovo je vanredna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Srbin Info Centar. S nama je Goran Milenković, član predsedništva Srpskog pokreta Dveri, Srbin, naš brat sa severa Kosova koji živi u Leposaviću. Pomoz Bog, gospodine Milenkoviću. Bog vam pomogao. Gorane, evo ja sam vas predstavio kao neko ko živi u Leposaviću na severu Kosova. Evo, gledajući, pripremajući se za misiju, vidim i neke bodljikave žice se spominju tu ispred opštine Leposavić. Možete da nam kažete o čemu se to radi, pa da su čak i Albanci i bodljikave neke žice stavili? Pa evo da krenemo da kažem od nekog početka, ovde stalno postoje neki počeci kod nas, što kažu svakodnevno. Recimo u petak je to krenula sva ta priča, neka onda kada je gospodin predsednik našao za shodno da nas razoruža sa našim narodom odavde, da ih odvuče u Beograd, a da mi ovde ostanemo goloruki. U to vreme i taj dan novoizabrani takozvani gradonačelnik takozvane države Kosovo na prostor opštine Leposavić i za opštinu Leposavić, Ljuljzim Hetemi, kako se već zove, trebao je da uđe u opštinu. Razoružani sa 50-ak do 100 momaka koji su ostavljeni tu na milost i nemilost i uglavnom momci koji nisu hteli da idu za Beograd, pokušali su da spreče ulazak tog gospodina koji je dan pre toga u mestu Šajska Bistrica imenovan za gradonačelnika opštine Leposavić. On je shodno tome našao za shodno da dođe u Leposavić i da se, da kažem, nastani na svoje radno mesto. Kako oni to gledaju sa svoje strane. To je znači opština Leposavić gde je trebalo da uđe i fizički su momci pokušali da to spreče. Tog momenta se uključila znači njihova policija, KPS policija i ROSU jedinice sa dugim cevima i došle i znate sami kako je to već trajalo, zauzeli tu opštinu, zgradu opštine gde više niko nije mogao da uđe i gde naši radnici koji su tu zaposleni od tog dana više nemaju pristup toj zgradi lokalne samouprave. Dan posle toga krenule su te neke demonstracije, juče, prekjuče i građani su pokušali i pokušavaju posle povratka iz Beograda kada je sve već gotovo bilo završeno, sad oni pokušavaju da za Boga oslobode tu opštinu. Ne znajući da su na prevaru odvedeni u Beograd, da bi ostavili slobodan prostor da ti nazovi zvaničnici kosovskih, takozvanih kosovskih institucija, zaposedu te svoje položaje. Obzirom da je bilo velikih problema oko njihovog zaposedanja, da su imali veliki problem da uđu tu i veliki otpor te šačice, da kažem, ljudi koji su ostali tu da brane te neke naše, nazove, institucije, jer naših više institucija gotovo da tu i nema. Pozvani su pomoć, znači KFOR i Euleks, i kad je KFOR došao pre 2 dana pred opštinu Leposavić, onda je on razvukao te bodljikave žice za juče ujutru da bi taj gospodin, takozvani gradonačelnik, ušao u tu svoju prostoriju. Oni su oko zgrade opštine razvukli što bodljikavu žicu, a što neku ogradu, onu koja već stoji oko takvih objekata kada su takvi problemi u pitanju, kad se takve stvari dešavaju. Znači da je tu ogradu žičanu postavio KFOR u pomoć, da kažem, da pritekne tim jedinicama ROSU. Tako da, to je zajednička akcija, nije to samo akcija ROSU jedinice ekipi S policije, već zajednička akcija i KFOR-a, koji je izgubio svoj legitimitet na taj način i stavio se na drugu stranu i time zapostavio svoj neutralni položaj koji ga sleduje po rezoluciji 1244. E sad, na toj, kažete da u toj opštini Srbi su nekad radili, znači oni su dobili otkaz, tako reći, sa onom vlašću šiptarskom. Pa ta zgrada opštine je, ona je od 2013. godine kad su izvršeni prvi i urađeni prvi šiptarski izbori, da kažem po sistemu države Kosovo, takozvane, ta opština je bila, da kažem, dvojnog statusa,
jer u toj opštini je bitisala lokalna samouprava i po srpskom sistemu. Zapravo, to je za Srbiju i za narod u Srbiji dosta nerazumljiva priča, jer u toj opštini su znači bitisali privremeni organi koji su 2012. godine proglašeni i koji su posle 6 meseci trebali po našem ustavu da budu ponovo raspisani lokalni izbori na teritoriji te četiri opštine, da bi se izabrala naša lokalna samouprava po srpskom sistemu. Pošto je 2013. godine po naredbi države Srbije i tadašnjeg i sadašnjeg režima izvršen prvi izbor po šiptarskom sistemu, onda sećate se kada su bile one prevare sa onim pokrivenim, da kažem, grbovima i oznakama države Kosovo na izbornim listićima, na prevaru su ljudi sa isto neka 3%, zamislite koincidenciju, i tad je bilo 3%, ali Srba izabranih po istom zakonu, za iste takozvane države, samo što su predstavnici bili predstavnici srpske liste. I tad su ti izbori za njih bili legitimni. Sada, kada su posle 11 godina njihove vlasti, na tim istim izborima, na koje su oni za Boga zapretili i zabranili ljudima sa severa da izađu na te lokalne izbore, sa isto 3% neki šiptari su našli za shodno da to proglase legitimnim, kao što smo i mi tada proglasili legitimnim te izbore sa 3% po tom istom šiptarskom sistemu, i jedina je razlika što su tad bili neki Srbi ovih 10 godina na 8 izbora do sada šiptarskih, i oni su birani po šiptarskom sistemu. I to vlasti nije smetalo dok su njihovi ljudi bili, da kažem, predstavnici lokalne samouprave po šiptarskom sistemu. Znači, u toj zgradi su bili i predstavnici lokalne samouprave po srpskom sistemu, to jest privremenog organa, i predstavnici po šiptarskom sistemu sa gradonačelnikom Zoranom Todićem i njegovim odbornicima po isto šiptarskom sistemu. Znači, ta zgrada je bila u vlasništvu Srba, bez obzira što su ovi, kažem, Srbi, ali po šiptarskom sistemu birani. Nikakva razlika tu ne postoji. Jedino što su je to imenom i prezimenom drugačije nazivani. Tako da ta zgrada, eto, je vlasništvo države Srbije, ali je jedna gorka istina da je tu opštinu, koliko ja znam, i ono što narod ovde zna i priča, ta opštinska zgrada je imala i pre toga, mislim da je imala 3 sprata. Pre otprilike 4, 5, 6 godina, ne znam nija koliko, dignute su još 2 sprata. Tad kad se to radilo, pričalo se da je to rađeno od nekih sredstava prištinskih institucija. To je neko tad odobrio. To je bar čaršijska priča. Ja ne mogu, nemam nikakav dokaz i nikakav papir da kažem da je to 100% istina, ali ono što narod ovde kod nas komentariše i zna, i ono što mi živimo, ta zgrada je rađena otprilike od nekih para i sredstava iz vlade Kosova. Time da sad donekle ti šiptari polažu pravo na tu zgradu, znači na temeljima naše zgrade, koja je bila naša zgrada, oni su napravili jedan sprat ili sprat tipo, ne znam koliko je već tu urađeno, i naravno sad oni traže da se tu usele. Ko je to njima dozvolio? Očigledno je neko morao da to zna i mora da predupredi, ako je znao da to će već tako da se odigraju ove stvari, kao što su se do sad odigravali, što se odigravaju. Ne znam kakva je situacija u drugim opštinama, mislim da je u Zvečanu ista zgrada kao i kod nas, znači u toj istoj zgradi je bila i bitisala i lokalna samouprava po srpskom i po šiptarskom sistemu. Tako je, mislim, i u Zubinom Potoku je, sad za Mitrovicu nisam siguran. E sad mene zanima, ovdje u centralnom delu Srbije, što bi ja rekao u Moravskoj, evo iza sada, jer tri Morave, da, a ne, mi nemamo za centralni deo Srbije, po meni pogrešno zovu to Srbija. Srbija je sve, i Kosovo, i Crna Gora, i Makedonija, i Bosna, i Hercegovina, to su sve srpske zemlje Srbije, a ovaj centralni deo bi trebao da ima neki naziv, ja ga zovem Moravska. Nego, ajde, mi smo ovdje vidjeli, snimci skidaju se srpske zastave, a stavljaju se kosovske. E pa sad mene zanima i isto, da li su ikad u istoriji šiptarske albanske zastave bilo kakve bile na nekim zvaničnim institucijama, eto, na primjer kod vas u Leposaviću? Za mojih 53 godine ja ne znam, ovo je prvi put. I ono što je simptomatično, znači da
Bilo je to nekih obeležja u ono vreme bivše Jugoslavije, da kažem, u vreme SFRJ, kad su stavljene zastave tih republika i pokrajina, bila je, ali ona crveno-crna zastava, i tad je bila ona postavljena, ali za te neke svečane prilike, a na nekoj instituciji, koliko ja znam, ne. Tako da ovo je prvi put u istoriji, ne samo i ne počinje istorija mojim rođenjem, što kažu, nego i pre mene, koliko ja znam, tu albanska zastava nikad nije postojala. I ne ovde, nego uopšte na severu, ni u Mitrovici, ni Zvečanu i Zubinom Potoku. Pa čak ni, ja verujem, ni na celom Kosovu, tako da su to bili nekad naše, dok su bile naše institucije, toga nije bilo. E sad imamo zarobljene Srbe, Obrenović i još jedan, zaboravio sam mu ime. Trenutno njih dvojce su zarobljeni, šta je s njima, je li imate neku informaciju, šta se dešava? Ovi iz Zvečana? Da, da. Koliko ja znam, zadnja informacija od jutros koju sam čuo, zna se za njih dvojicu, a juče je bila i kružila neka informacija da su prvobitno uhapšena bila četvorica, pa onda petorica, jutros je neka zvanična informacija ovde kod nas kruži da, je njih da su njih dvojica i da su privedeni i odvedeni u južni deo Mitrovice i da im je izrečena kazna od 48 sati zatvorska, pa onda zadalje verovatno ćemo videti kako će biti procesuirani. Radoš Petrović, evo i Dušan Obrenović, našao sam. Nego mene zanima kako su uspete da ih uhapse za to. Znači, kosovska policija može da ulazi, šiptarska, ta albanska, po srpskim stanovima, kućama, bez problema na severu Kosova. Pa oni su, pokrili su taj prostor od onog momenta od kad su povučene barikade i od kad su naši ljudi razoružani, da kažem, u toj kosovskoj policiji. Njima je otvoren prostor i ostavljeno im je na izvolte, što bi rekli, taj prostor na severu Kosova i Metohije. Koliko ja znam, ti ljudi su juče uhapšeni oko opštine, kad se dešavala ona dešavanja gore, u tom nekom metežu, koliko sam ja razumio, da su oni tad privedeni i uhapšeni. Nemam informaciju da su, recimo, bili po kućama i da su tamo uhapšeni, ali mislim da policija nema trenutno ni mogućnosti, ani vremena da se bavi tim, jer je trenutno zauzeta ovim zgradama opština. Ne, mislim, kako je situacija? Da li može albanska policija, na primjer, da ide po kućama i hapsi sad na severu Kosova? Koliko je to sad bezbedno za Srbe trenutno? Pa naravno, njima je sve dozvoljeno, zašto ne? Sad su im širom otvorena vrata da mogu da privedu bilo koga od nas, da dođu kod nas u našim stanovima, da po bilo kom osnovu, da vas neko ponišani prstom i da kaže, eto, bili ste ovde ili... Ne morate da budete rođeni ni pre 99. možda i posle 2000. da budete rođeni, da neko sa dva svedoka ponišani i da kaže da ste bili ratni zločinac ili da ste silovali neku, ne daj Bože, Albanku ili ne za šta već, i da vas za to optuže. Dok vi u narednih godinu, dve, tri, kao slučaj Olivera Ivanovića, dokažete da ste nevini, vama je otišla i porodica i upropašten život i... Ništa nam više nije sigurno. Sve je izvodljivo i sve je moguće i sve im je dozvoljeno. Tako da oni imaju svoje. Kako je moguće? Sever Kosova, kako je onda moguće? Sever Kosova je bio poznat kao bastion srpstva na Kosovu i Metohiji, da tamo albanska noga nije kročila u tom smislu mogla. Ko je to dozvolio? Kako je to moguće? Možete za ljude koji ovdje ne znaju u ostalom delom Srbije da nam ispričati celu genezu, da bi ljudima bilo jasnije kako se to sve izdešavalo. Pa sve je počelo 2012. godine, onim izborima kada je Srpska napredna stranka došla na vlast. Tog momenta oni su ukinuli, da kažem, te naše poslednje institucije lokalne samouprave, znači Skupštine opština, Mitrovica, Zvečan i Zubin Potok, i njihove predsednike, da kažem, malte ne su na silu isterali iz tih, uz pretnje, uz ucene, uz svašta nešto, i uveli su privremeni organ. Od tog momenta počinje to neko naše stradanije i u 2013. godine, kad su, kažem, ponovo početi i započeti ti neki izbori po takozvanom kosovskom sistemu, počinje to naše razoružavanje severa, u smislu da su ljudi koji su bili spremni, koji su tih koliko već 13 godina uspešno držali taj sever Kosova, i tu šiptarska noga nije smela da kroči. Šiptar je tu mogao samo da prođe u prolazu i eventualno oni malo hrabriji. Oni ostali, niko nije smeo da preskoči most u Mitrovici, a ne da dođe recimo u Leposavić, Zubin Potok ili Zvečan. Onog momenta kad su
počeli pregovori oko mosta i kad su most Đurić, gospodin Đurić i taj njihov, ta njihova, da kažem, kancelarija za Kosovo i Metohiju, koja je to još jedna stvar, ona ne, više ne postoji. To je samo farsa. Oni su počeli tada da taj most razoružavaju, da ga otvaraju, da prave neke parkove, da već počinju da vrše neke ustupke šiptarskoj vlasti i tog momenta je počelo to neko naše stradanje. Onda su počeli sa nekom kupovinom ljudi za svoje redove, nuđenjem raznih poslova, u lokalnim samoupravama, u školstvu, zdravstvu, svuda gde je država vlasnik tih sredstava. Na taj način su pridobili određeni broj ljudi i te ljude i dan danas drže, da kažem, u svom nekom najbližem okruženju, ne dajući im da misle svojom glavom, a ne da nešto čak urade za svoj opšti interes. Tako da ovo vreme, 10 godina zadnjih, je vreme zla, što bi rekli. Jer Srpska napredna stranka i Srpska lista, koja je sve ove godine terorisala ovaj narod ovde i zloupotrebljavala svoje funkcije i radila samo za opšte interese, a sve protiv ovog naroda i protiv države Srbije na ovim prostorima, učinili su sve da ova država sa ovih prostora nestane. Ukidajući redom, kad su implementirali prvo policiju, pa civilnu zaštitu, pa su implementirali poštu, telekomunikacije, znači implementirali gazivode, implementirali sve ono što je moglo. Ostalo je još to neko školstvo i zdravstvo koje je na tankom ledu, da kažem, i posle ovog osvajanja severa, male su šanse da recimo Prištinski univerzitet ostane tamo gde jeste. Bojim se da od septembra meseca ili oktobra, kad počinje nova školska godina, i tog fakulteta neće biti. Šuškaju se neke stvari da država Srbija radi na tome da se ti ljudi isele odatle. Što sve govori da neko radi protiv interesa države na ovim prostorima, jer sve ove godine te silne pare koje se za Boga ulažu na Kosovo, običan svijet, ja moram to da kažem po ko zna koji put, i to sam nekoliko puta govorio u raznim emisijama i ne samo kod vas, nego i na drugim medijima, tih para na Kosovu nema. Te pare neko odavde vraća. Te pare kad pođu iz Beograda, one se do granice takozvanog nekad administrativnog prelaza, sada granice, prepolove, a onda ono što uđe na Kosovo, to se raznim kanalima, bar 80% vrati u Srbiju. Ono što tu ostane, ide u džepove onih koji su ukrojili sudbinu ovog naroda ovih 10 godina i sve te iste pare koje su oni dobili, uložili su i ulažu ih u centralnu Srbiju. Što u Vrnjačku Banju, Kraljevo, Kragujevac ili Beograd na vodi. Ovi glavešene iz Srpske liste kažu da hvale se kako imaju, sami se već hvale kako imaju po jedan, po dva stana. Znači sve ono što je moglo da se uloži u taj neki srpski korpus, tipa profesora, lekara, inženjera, direktora, oni ljudi koji su mogli da vode i da povedu ovaj narod, oni su ih jednostavno kupili za maltene sitne pare i radili su ono što su oni hteli, samo da bi njih izolovali iz celokupnog ovog dešavanja ovih zadnjih 10-11 godina. E sad zanima, koji su konkretni zahtevi Srba u Leposaviću, a koji su i u drugim opštinama? I kakva je trenutna situacija kad su u pitanju protesti? Narod izlazi, jel stoji? Pa narod je miran. Danas su mirni protesti u Leposaviću. Postoje neko obećanje Kvora da je taj gradonačelnik, sad je tu malo i koincidencija neka, postoji da gradonačelnik u Leposaviću je iz stranke Samoopredeljenja, kao i u Mitrovici, a mislim da su Zvečani, Zubin Potok iz PDK. I ovi iz PDK danas nisu došli na svoje radna mesta. Ovaj iz Zvečana je, kaže, otišao u selo Lipa, a ovaj će otići u Čabru. A ovi dvojice iz Samoopredeljenja su malo ovako žešći, ali je jutros postojala i došla neka informacija do nas da je Kvor obećao da će do 15 sati danas policijske jedinice, kosovske policije i ROSU jedinice da napuste te objekte.
a naš zahtev je da oni napuste i ceo sever i da te duge cevi se sklone odavde. Velika je greška, mi jesmo pozdravili izlazak iz institucija naših ljudi, ali malo ko u Srbiji zna da iz institucija su izašli samo ljudi sa severa, pa čak ni tu nisu baš svi. Južno od Ibra niko iz tih institucija nije izašao, ali kada su već izašli iz tih institucija, pogotovo policija, ako je država Srbija htela da zadrži ovaj prostor pod kontrolom, ne razumem zašto nije moglo da se ti isti ljudi odmah sutra dan u tim istim uniformama ili u nekim drugim obuku stavi na njihova ramena ne grb tog takozvanog Kosova, nego recimo regionalna policija Sever i da taj Sever ostane pod kontrolom branjen od nas, Srba, i od naših tih istih policajaca koji su do juče bili u toj kosovskoj policiji. Time bismo mi imali i dalje kontrolu nad ovim prostorom ovde. To nije učinjeno. Mi tražimo da se oni vrate na polazne pozicije od zadnjih barikada, ajde recimo da kažem, i da mi sami raspolažemo ovim prostorom ovde i da mi kontrolišemo taj prostor. Ako to mora da se jedan deo tih institucija njihovih, da kažem, ispoštuje, neka te institucije čine naši ljudi, jer je većinsko stanovništvo na severu 98% srpsko. Tako da te neke demokratske, da kažem, ta neka demokratska prava i demokratski procesi bi valjalo da se odvijaju onako kako je realno stanje na terenu, ako ćemo već neko stanje na terenu kako stoji. Ali to znači da je Vučić, znači krajem prošle godine razoružao Srbe, bukvalno. Da, da, 100%, i to je očigledno svesno urađeno. Samo da bi se ostavio prostor ROSU jedinicama da započeti proces koji je već započeo, to moram da isto da kažem. Baze koje su počete da se prave na severu su napravljene pre tog razoružavanja. U Zubinom potoku su, mislim, koliko se sećam, još ta dve već postojale, a onda je krenulo da se to radi i u ostalim opštinama, pogotovo recimo opština Leposavić. Tako da tu je njima ostavljen prostor da oni sa svojim ljudima, sa svojim jedinicama i sa svojim sutra i lokalnim samoupravama, ovi gradonačelnici koji su sad raspoređeni, šta nas čeka posle ovoga? Znači, nas čeka da taj gradonačelnik stavi svoju lokalnu samoupravu i da stavi svoje ljude na tim ključnim mestima. Ono što pripada lokalnoj samoupravi, znači stavit će za direktora škole svoje ljude po svom izboru, zapravo birat će ih ta lokalna samouprava sa tim odbornicima, sa tim predstavnicima naše opštine, nazovi, u kojoj nema ni 3% albanskog stanovništva u ta tri neka sela koja bi tišla recimo samo za opštinu Leposavić. Biraće znači direktora komunalnog preduzeća, obdaništa, osnovne, srednje škole, komunalnih znači preduzeća, tu je Trepča, jedno od preduzeća u kome ima dosta zaposlenih, možda 2.500 radnika na severu radi u Trepči. Nije isključeno da ta Trepča za mjesec, dva dana stane sa radom, a da onda ti njihovi, nazovi gradonačelnici, biraju svoje direktore, da biraju svoje radnike, da postavljaju tamo koga hoće, a šta onda sa našim ljudima? O njima se apsolutno ne vodi računa i o toj problematici ovde na terenu ja ne vidim da se iko bavi. E sad, mene još zanima, ko su ti što obezbeđuju kvor, koje su to jedinice, iz kojih zemalja kad je u pitanju Leposavić? U Leposaviću je ispred opštine jedinica američke vojske. Kako se oni ponašaju? Pa ono što sam ja video, oni su iza tih ograda, uporni su, 24 sata, malte ne, čini nam se da su isti ljudi na tim pozicijama. Zasad nisu, bez provokacije, neki posebni bilo u Leposaviću od onog momenta kad su oni se pojavili kao podrška ROSU jedinicama. Oni su sa jedne i sa druge strane ograde, tako da za sad je bilo mirno, ali kako vreme prolazi i nervoza može da bude sve veća. Ukoliko se oni ne budu povukli, bit će tu veliki problema, ja mislim. Bojim se da ovaj narod neće tako lako pristat da nama upravlja manjina ovde na severu albanska, koliko god oni smatrali da to je njihovo. Onoliko koliko oni smatrali da je njihovo, mi smatramo da je naše. A to nikolo sa 3%.
Molim? A šta je to njihovo sa 3%? To je bezobrazno. Pa, da kažemo da ih ima 3% na severu Albanaca da živi, ali nema ih ni toliko, možda 1%. I da ta 1% vlada sa 99% Srba na severu, mislim da to nije, apsolutno nije demokratski, da kažem, nije po nikakvom zakonu, ni međunarodnom pravu, tako da ako i ole hoćemo da se držimo tih nekih demokratskih normi, onda bi trebalo da se poštuje i naša volja, jel? Da, tu se, osim američkih trupa na severu, znate koje su možda još tu trupe? Pa znam da su juče u Zvečanu, konkretno ispred opštine, bili Mađari i Italijani, a inače su tu i Nemci, ima tu jedinica, u svoje vremeno je bio i belgijske jedinice, slovenačke, hrvatske, makedonske. Pre mesec i po dana sam bio recimo u Dečanima, na ulazu u Dečane stoji, na kapi stoji njihova, da kažem, jedna kućica gde stoje stražari. Kad sam pitao, vidim da pričaju dosta dobro srpski, ja pitan ko su, oni kažu da su iz Makedonije, znači makedonski vojnici brane Dečane trenutno. Na jedno vreme su čak i Hrvati branili. Pa ima i Hrvata u ovim drugim gradovima i na drugim mestima, raspoređene su i hrvatske jedinice. Ima ovde i Slovenaca, jedan tim njihov, LMT neki, koji bitiše i prolazi ovde kod nas i, da kažem, ispituje i opipava puls narodni ovde, to je slovenačka jedinica. A od svih tih jedinica, je li ima nekih s kojim bi mogli Srbi da su ono, ajde, iole pristupni ili normalni ljudi da napravi neki kontakt, ili su svi kao okupatori? Kontakt sa njima može da se ostvari u svako vreme, to nije problem, oni su spremni, da kažem, u nekoj meri da se sa njima komunicira, ali pre dva dana je komandant KFOR-a zadužen za sever razgovarao tu sa jednim našim lokalnim, da kažem, ajde, čovekom, nije bitno ni funkcija ni ime, i on mu je rekao da tražio je od komandanta KFOR-a da preduzme nešto, da smiri situaciju, da se KFOR stavi na raspolaganje ovom narodu, jer je ovde došao kao neka neutralna, da kažem, strana koja treba da obezbedi mir, stabilnost, kako već naš predsednik voli da kaže, slobodu kretanja i te stvari. Međutim, taj čovek je bio, onako da kažem, zbunjen, nije mogao da nam da nikakav odgovor, rekao je da on nema ovlaštenja i da on samo sluša šta mu se naredi i da mora da radi ono što se od njega traži. On razume našu problematiku, ali nema ovlaštenja za bilo šta. Inače je bio Nemac. Da. A zanimaju ovi albanski snage ROSU. Koliko su oni sposobni i spremni za ratovanje? Sa razoruženim narodom su dovoljno spremni. Mi nemamo ništa čime možemo da se suprostavimo, osim ruku golih, što bi rekli. Goloruk narod sa njima ne može tako lako da ratuje. Pokazalo se juče da to sa tom velikom masom može da se pruži neki otpor, ali ovako razoruženi, mislim da tu nemamo nikakve šanse i bojim se da ukoliko ovo se ne preduzme nešto i neko ne preduzme neki korak sa neke više, da kažem, instance, bojim se da ovom narodu nije nikakva svetla budućnost ovde. E sad, da li se nešto promenilo na terenu? Ovde su se i videli snimci kako su predstavnici neke srpske liste izvižđeni. Nebojša Jović isto bio izabran da pregovara sa ovim KFOR-om, kao neko ko je jak žesto kritičar i Vučića i srpske liste. Je li se promenilo nešto posle petka na terenu na Kosovu i Metohiji? Ili dalje ipak sve kontroliše Vučić i srpska lista? Pa koliko ja znam, posle onog povratka, ljudi koji su išli na taj miting gore, neke stvari su se dosta promenile. Ja osjećam u svom okruženju ljude koji nekad nisu hteli ni zdravo da mi kažu i nisu smeli sa mnom da popiju piće u kafani, sada su već malo olabavili i vide kuda vodi ovaj i kuda plovi ovaj brod. Videli su da ovo nije dobra politika, da je ovo propala stvar, što bi rekli, da je ovo totalni kolaps te politike koja je očigledno to i bio cilj, ja bih rekao, a ta srpska lista je izgubila kredibilitet u ovom narodu. Dosta davno,
Jedino što je drži to je ucene i ono što ovaj narod ovde održava to su ta neka sredstva koja država Srbija ovde na ovaj prostor šalje. Uglavnom su to znači državne institucije, školstvo, zdravstvo, sudstvo, policija i tako to. I ti ljudi u mnogome zavise od njih, a oni ih onda uslovljavaju i ucenjuju sa svoje strane za ta sredstva, tako da moraju da podržavaju. Međutim, ovih par dana unazad, više ni ta sredstva tom narodu nisu važna i oni će najverovatnije morat da se izopšte iz ovih naših dešavanja. Oni više u ovom narodu nemaju kredibilitet. U našem narodu postoji ona narodna volovi koji za glave kola u blatu ih ne izvlače. To mora neko, neki drugi volovi da se hvataju, neki drugi jači, dupli volovi. Hoću da kažem i da aludiram da tu moraju da se traže neki drugi ljudi, ljudi iz naroda, one koji misle dobro ovom narodu i koji su u interesu i rade u interesu države Srbije, a ne protiv interesa države Srbije. Ono što se oni deklarativno izjašnjavaju godinama da rade za državu Srbiju, da su oni neke patriote, posle 10 godina sve je ogoljeno, sve je jasno kao na dlanu, tako da oni više, ne znam kako ih više nije sramota da se uopšte pojave u narodu, a kad se pojave, izviždani su i u Leposaviću, i u Zvečanu, i u Zubinom potoku, već odavno, još za Badnje veče ste videli kako je njihov gore predstavnik izviždan i kako je gospodin Petković dočekan. Taj gospodin je zatvorio kancelariju za Kosovo i Metohiju u Mitrovici, u Bošnjačkoj mahali i postoji zgrada, je postojala za te kancelarije, postojala je tabla na toj zgradi, toga više nema. Znači oni su sve uspjeli da unište i da urade sve protiv ovog naroda, samo za lične interese. A ko vodi onda sad Srbi na Kosovo i Metohiji? Narod se malte ne samo organizuje. Ono što ima, i oni imaju tu neke svoje predstavnike i one ljude koji su, da kažem, zavisni opet od tih primanja, oni moraju da izađu. Ljudi se teraju na te mitinge, teraju se na izbore, prisiljavaju se, ucenjuju se, mimo svoje volje. Ne znam sad kako to u Srbiji izgleda, ali to ovde svi znaju. Ja ne pričam ništa na pamet, možete da pitate, ovo će svako da vam kaže, ali u četiri oka ako budete s njima razgovarali, ako ima već neko pored njega, to neće sme da vam kažu i dalje. Mada se, kažem, ta situacija malo olabavila i mnogo je njihovih ljudi rezignirano i mnogo je njihovih ljudi i srpske liste videlo kuda plovi ovaj brod i da ovo uopšte nije dobro za nas pre svega, a pogotovo za one Srbe južno od Ibra, jer i oni će, kad mi ovde budemo napravili postupnicu, jer mnogo ljudi se iselilo unazad 10 godina, što sa severa, što sa juga. Deca nam odlaze, omladina nam odlaze, za 23-24 godine ni jednu firmu nisu uspeli da naprave koja bi zaposlila 100 ili 200 ljudi, a kažu da se tu ne zna kakve milijarde izdvajaju za Kosovo i Metohiju. Kad bi, na primjer, Vučić se pojavio na severu Kosova kao nekada, kakva bi bila reakcija, što mislite? Znam kakva bi bila moja reakcija. A što se tiče ovog naroda ovde, mislim da bi nas bilo mnogo više nego što nas je bilo 9. januara i 15. februara ove godine kada smo pravili one prve proteste kao opozicija u Kosovskoj Mitrovici. Mislim da bismo imali bar jedno 5 do 10.000 ljudi na svojoj strani koja bi izviždala te strukture i tu svitu koja bi se eventualno s njim pojavila. Ali on više na Kosovo nikad doći neće. Niti nam treba. Ni on, ni ono okruženje oko njega, najuže, pa čak i ovi odavde koji su nam krojili kapu 10 godina, bolje je da se pokupe i da odu jer su se već spremili da idu. Ništa nam i ne trebaju. Nisu nam ni trebali, a tek sad. Sad nam ništa ne trebaju. Pokazili su sebe, pokazili su svoju veru, upropastili su sudbinu svojoj deci. Svojoj deci su upropastili sudbinu svojim komšijama, rođacima, prijateljima, kumovima, a ne nama koji ne mislimo o njihovim glavama, nego razmišljamo svojom glavom. Da ne pričamo o sudbini nas koji se eto
osmelimo da kažemo nešto, ne nešto, nego istinu. Suvu istinu koja se ne može čuti nigde u Srbiji. Žao mi je što nijedna televizija ili neka, ne znam već kakva ova institucija, ne nalazi za shodno da dođe na sever i da napravi neku emisiju ovog tipa, da ljudi mogu slobodno nešto da kažu. Valjalo bi da se ovih dana pojavi neko u narodu i da napravi neku nezavisnu priču mimo tih televizija koje su sa nacionalnom frekvencijom i koje su pod njegovom kontrolom. Imalo bi tu šta da se čuje i da ne bude to da samo ja i da meni nešto ovaj režim ne valja i da meni nešto nije dobro. Mnogo ljudi će da vam ispričaju istu priču, siguran sam. To je zanimljivo, pa evo sami ste, možda bi i ja mogu da se pojavim tamo. Sad ste i mene zainteresovali za to. Nego mene zanima, a evo sad danas sam čuo u Skupštini Srbije da su neki na opozicioni narodni poslanici krenuli ka severu. Ja ne znam da li su joj stigli, ali bi trebali iz patriotske opozicije. Pa me zanima koliko može sad patriotska opozicija da se organizuje na Kosovo i Metohiji, da bude neka alternativa ne samo albanskim separatistima, nego ovoj srpskoj, takozvanoj srpskoj liste, ali ja mislim da ih ne bi trebali tako da ih zovemo, nego bolje da ih zovemo kvislinškoj liste. Ukoliko na severu ostanu ove ROSU jedinice i ostanu njihove vojne i paravojne i svakojakih tu ljudi ima u tim njihovim redovima, sa političkim delovanjem na prostoru Kosova i Metohije u okviru države Srbije je završeno. Ono što može da se eventualno očekuje, to su neki novi, opet, šiptarski izbori, kažem, ukoliko se sever ne vrati pod kontrolu Srbije. Znači, mogu da se očekuju novi, varedni neki lokalni izbori šiptarski, pa da na tim izborima, za Boga, Srpska lista ili tako neko ponovo uzme neko učešće i da ponovo preuzmu te neke srpske, da kažem, šiptarske institucije, ali da Srbi preuzmu te institucije. Ali koja razlika? Nema tu velike razlike, pokazalo se ovih 10 godina da Srbi i Albanci u tim institucijama ne rade ništa za Srbe, tako da ne bi tu bilo opet neke koristi posebne. Tako da, po meni, bojim se da će da nam se nametne ta neka zajednica opština kao neko rešenje kompromisno, ne bi li se zamazale oči ovom narodu ovde i na taj način se predstavilo kao neka nova pobeda države Srbije i ovog režima i ostavila se opet u toj nezavisnoj državi i ta institucija, jer narod ovde još uvek ne zna i ne razume šta je zajednica srpskih opština. Zapravo, zajednica srpskih opština se nigde ne pominje po Briselskom sporazumu, to je lokalna samouprava sa opštinama sa većinskim srpskim stanovništvom, a ne zajednica srpskih opština. Kao što narod ne zna i nije informisan ni šta piše u Briselskom jednom i drugom sporazumu, u Vašingtonskom ili sad ovom francusko-nemačkom. Ljudi su totalno neinformisani. Samo mi koji se eto interesujemo svojom voljom, pa iz više izvora, da kažem, formiramo neku sliku i situaciju na terenu ovde, znamo o čemu se radi. Običan svet, nema predstavu o tome ništa. Sad, zanima me, policija srpska, da li bi mogla da dođe ili srpske snage na sever Kosova, da vam na taj način pomognu? Jel bi vam značilo? Ili vi imate neko drugo rešenje? Značilo bi nam sigurno da ima volja, da ima volje u državi Srbiji, da kažem i u vlasti, to bi moglo da se odradi za jednu noć, ali tu očigledno nema ni volja ni sluha, mi smo očigledno prepušteni izdati tim nekim rešenjima briselskim, vašingtonskim i francusko-nemačkim. Ovaj prostor je obećan šiptarima i predat je onako beskrupulozno, bez pod medijskim mrakom, pod, da kažem, velom tajni. Jedan čovjek je ispregovarao tamo neke naše buduće situacije, da nas sa terena ovde baš niko nije pitao šta mi hoćemo, šta nama treba, šta mi možemo, šta imamo li mi kakav predlog za neko rešenje ovde. Nikad niko od zadnjih 10 godina se time bavio nije. Što je ranije bio, da kažem,
moramo da priznamo da je, da je toga ranije bilo i da je država Srbije i vlast pod tim nekim drugim ljudima koji su upravljali Srbijom, recimo do Koštunice, osluškivali su ovde naše potrebe i izlazili nam, da kažem, u susret sa te strane. Posle toga, posle 2012. i od 2008. polako, a onda i 2012. pogotovo, sve je to krenulo nizbrdo, tako da ne znam kako mogu ti policajci da se vrate, a da, da im ovde, ako država Srbija hoće, to je jako izvodljivo. A ako neće, a očigledno da neće, i dok se u Srbiji ne promeni nešto, sumorna su naša. E, pitao sam vam zato što ovde neki koji bi hteli da Kosovo bude nezavisna država, kaže šta trebamo da ratujemo sa Albancima, šta će biti sa kao južnu Srbima, južnu Dibra, kad bismo mi poslali srpske snage na Kosovo. To koristi i vlast da ne šalje. Pa mene zato zanima, evo kao Srbin koji je odatle, da li Srbija treba da pošalje policijski i vojni snage na Kosovo, makar na severu. Pa na kako odgovarate na te, i kako odgovarate na te tužbe da bismo tako žrtvovali Srbe južno od Ibra? Nema šta mi da žrtvujemo Srbe od, južno od Ibra. Mi samo treba da se držimo rezolucije 1244 koju niko 10 godina nije pominjao. Tom rezolucijom nasleduje to vojno, policijsko i civilno ljudstvo da se vrati u broju do 1000 ljudi, nije to bitno. Neka bude u svakom od tih gradova po 10 ljudi, to je dovoljno, ali imamo nekog tamo ko štiti te neke naše interese. Time se niko nije bavio 10-11 godina, sad zadnjih par meseci se pominje ta rezolucija 1244. Ja sam ubeđen da mi pod hitno moramo da tražimo pomoć ruske i kineske ambasade i da se pod hitno u Savetu bezbednosti potegne pitanje Kosova i Metohije, da se to vrati, taj problem rešavanja statusa Kosova i Metohije u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde mi opet imamo te neke svoje saveznike, a ovo sa Evropskom unijom, to je po meni iluzija očekivati da tu Srbi nešto tim pregovorima dobiju. Imamo unazad 11 godina tih nekih pregovora i sami znate da smo dali sve, a za uzvrat nismo dobili ništa. Jel? Tako da očekivati nešto od Evropske unije, od toga nema ništa. Uključiti u ovo svakako pre svega Rusiju, i ja evo koristim priliku da se obratim i Ruskoj ambasadi odavde, da ona svoje jedinice i one koje su nekad bile na Kosovu vrati u nekom obliku ili da nam pruži bilo kakvu vrstu zaštite, jer mi smo ovde očigledno ostavljeni na milost i nemilost ovih terorista. Naša država apsolutno ništa ne čini. Ovo dizanje vojske i policije već u nekoliko navrata pokazalo se kao, kako da kažem, to uopšte nije bilo svrsishodno. To je samo zamazivanje očiju u ovom narodu ovde, zapravo neka demonstracija sile koja ne postoje, jel? Šta znači dizati avione, dovesti ljude na granice, ovamo namo, a ne ulaziti na Kosovo? Ako ćemo tako da se igramo, dokle to? Udrite vi mene, udrite vi mene koliko hoćete, znači ja ću da vas branim. Nemoj da me više branite tako. Dok ja ovde stradam i dok narod ovde strada, ne kažem za sebe, nego uopšte mislim za nas Srbe, aludirajući na Srbe na Kosovu, vi kažete, ma nemoj da ih bijete, jel, tamo negde sa strane, a mi trpimo svakodnevno žrtve, udarce, deca nam se ranjavaju, evo već nekoliko dana deca ne idu u školu, u petak kad je bila ona dešavanja kad su bila tu, deca su prestravljena, otišla kućama, to su neke posljedice koje deca i traume koje neće zaboraviti za ceo život, tako da tih trauma ima svakodnevno, da li u Mitrovici, da li bilo gde ili južno od Ibra, sve jedno. Situacija je malte neizjednačena kao na severu, kao južno od Ibra, tako da se naša vlast potrudila da nam status na severu i na jugu izjednači. E sad, imamo predlog patriotske opozicije da se Vučić podnese ostavku, jer je po patriotskoj opoziciji on samo deo problema, nikako deo rešenja. Kako vi to gledate, da li bi stvarno ova smena Vučića mogla nešto da pomogne, a i zanima me kako gledate na ove demonstracije koje su u Beogradu zbog stop nasilja. Kako to ljudi sa Kosova vide? Pa ja mogu da kažem u svoje ime. Ljudi koji sa kojima ja i u mom okruženju otprilike misle isto, a
ovi koji slušaju režim, oni i sami znate, vidite da idu na kontramiting. Te demonstracije u Beogradu po meni su opravdane i mislim da je to opravdana reakcija nezadovoljnog naroda posle ovih dešavanja i ovih ubistava masovnih po Srbiji, što se nikad nije desilo. To je još jedan veliki problem o kome mi apsolutno ne vodimo računa godinama unazad i ne pratimo šta nam se dešava s decom, prepustili smo decu institucijama koje ne postoje. A mislim da taj protest i ti protesti u Beogradu jesu svrsishodni u nekoj meri ukoliko ne krenu na pogrešnu stranu. Ja mislim odavde, ne zato što sam ja u Dverima, ali to je ono što otprilike iz naroda može da se čuje. Vidi se to i na terenu da je ta proevropska opozicija pokušala i da pokušava da preuzima i da zloupotrebi te demonstracije, da ih usmeri u nekom svom pravcu. Da li iza njih stoji neko ili ne, ja to ne mogu da tvrdim, ali očigledno da tu ima nekog mešetarenja i da je to u dosluhu sa režimom i da neko pokušava da te ljude zloupotrebi i da sudbinu ove države opet prebaci na neku drugu, na neki drugi kolosek koji nije u opštem interesu ovog naroda. Mislim da bi crkva morala, naša Srpska pravoslavna crkva, da preuzme odgovornost, da nekim litijama koje će ona da povede ili neko od vladika da se odvaži, kao što je to recimo bilo u Crnoj Gori. Skruži ta priča da te vladike koje danas nisu među nama, koje su skončale, što kažu, u prethodnom vremenu, onda kada se u Crnoj Gori dešavala oni protesti sa litijama, sad ovde ispada i u narodu skruži, da kažem, malo i neko nezadovoljstvo zašto crkva ne uzme svoje neko učešće u svim tim protestima i ne stavi se na stranu naroda. Ja mislim da u toj crkvi ipak može još uvek i mora da se nađe neko ko će da se odvaži i da, bez obzira što se to posle može konotirati kao upletanje u neku politiku ili ne znam šta već, mi više nemamo vremena za bilo kakvo političarenje i bile kakve više podele. Oni koji su uz Hrista, oni koji su u Svetosavlje, oni koji su Srbi, oni koji vole ovu državu, mislim da moraju da stanu u jednu kolonu, svidelo se to nekom ili ne. Bojim se da posle ovoga nećemo imati šansu za neke nove dogovore, a da ostanemo u svojoj državi. Bojim se da ćemo izgubiti državu na ovaj način. Mi smo Kosovo u dobroj meri predali i prodali, ali nismo ga izgubili za, što kažu, u rovovima nego za zelenim stolom. Ali ono što u Srbiji treba da se desi, ja mislim da te patriotske snage, kakve god da su i koliko god da ih ima, moraju da nađu način da se ujedine i da ostanu u jednu kolonu i da se suprostave, što, pa čak i ta proevropska opozicija. Ja smatram da i tu može da se nađe još uvek razumnih ljudi koji, računam da im nije interes da im sutra deca žive u državi koja će biti kolonija nečija ili u kojoj će raditi kao sluge na svom imanju. Ono što se nekad, što kažu, radilo po našim selima, pa odete da radite za parče hleba ili kilo brašna u nekoj drugoj njivi. A mi ćemo, izgleda ovako kako smo krenuli, parče hleba zarađivati na svojoj njivi, ali na kojoj će biti gazda neko drugi, a ne mi. I za kraj, evo, juče je bila blokada autoputa. Srpska omladina za Kosovo i Metohiju, za odbranu Kosova i Metohije, to pozvala danas i pozvao je danas čak i Miloš Ković ispred Nemačke ambasade da se isto štrajkuje. Pa mene zanima, vezano zbog Kosova i dešavanje, da li je potrebno da i zbog Kosova narod izađe masovnije po Srbiji na ulice? Da li bi vam to pomoglo? Ja smatram da je državno pitanje broj jedan u Republici Srbiji Kosovo i Metohija. Sve drugo mora da se ostavi po strani. I siguran sam i ubeđen sam. Ne pričam to zato što volim da to kažem, nego zato što stvarno tako mislim i ubeđen sam da je to istina jedna
da ukoliko Kosovo i Metohije ne ostane u sastavu Srbije i ne vrati se pod suverenitet države Srbije, bojim se da Srbija neće dugo živjeti. Taj ostatak Srbije, jer Srbija bez Kosova i Metohije je samo ostatak. Sami znate da su za prostor bivše Jugoslavije ostavljena ona neka dva broja još, 384 i 388. Za koga je to ostavljeno? Ako Srbi u Srbiji misle da će odricanjem od Kosova i Metohije rešiti svoj problem i da će nešto mnogo bolje živjeti bez Kosova i Metohije, mislim da mnogo greše, bez obzira da li će na Kosovo i Metohiju živjeti jedan Srbin ili ne. Ako ono ne bude, srce Srbije jeste stvarno Kosovo i Metohije. I ne samo srce. Najveći rudnik i najveće bogatstvo i najveće blago srpsko je Kosovo i Metohija. Ne u duhovnom samo smislu, nego i u tom nekom materijalnom smislu. Tamo gde su rudnici, gde su ugljevi, gde je šumsko bogatstvo, vodno bogatstvo, gazivode i tako to. To je jedna stvar, ono što često vole da je neki analitičar i na ovim našim, da kažem, državnim medijima često pominju i kažu koga ovce, toga i planina. Jel? A šta ako vuk ne iđe pa pojedete ovce, planina ostaje, jel? Ne slažem se sa tom njihovom, kažem, pričom, tako da ja moju njivu mogu da je prodam, a mogu da je ostavim u nasledstvo svoje deci. Kosovo i Metohija je nešto što se ne prodaje i nešto što mora da se ostavi nekim novim generacijama da bi se one nadahnjivale u tom duhovnom smislu, a Boga mi i u financijskom. Jer ovi koji su ovde na Kosovu trenutno zaposeli, ovu jednu poruku moram da pošaljem i komšijam Albancima. Mislim da oni nisu svesni šta gube time ukoliko se odreknu države Srbije u bilo kom obliku. Ovi ljudi koji ih nagovaraju da rade to što rade, oni to rade iz ličnih interesa i za interese Zapada. Njih ne interesuju ni Albanci, ni Srbi na Kosovu i Metohiji. Albanci su prevareni i Albanci su, da kažem, od svojih vođa, ne znam kako da se izrazim, mislim da treba dobro da razmisle oni šta će da se desi kad jednom ne budu imali podršku tog Zapada i kad plate i sve ono što, one prinadležnosti koje trenutno primaju, to nije iz nekih realnih izvora, oni tu nemaju ništa od svoje privrede da bi mogli sami da održe tu državu. Ko će da im finansira njihovu tu vojsku i policiju, sudstvo, zdravstvo, školstvo i šta već, kad jednom ovi stranci budu otišli? Afganistan im je velika, da kažem, velika priča koju morali bi da pogledaju da im se ne desi. Bojim se da nisu. Ja ne želim da pretim ni da bilo šta kažem, ali ne mogu da razumijem da neki Amerikanci i neki Nemci mogu da im budu bliži i veći prijatelji od Srba, koliko god i šta god oni o nama mislili. Tolike godine je imalo mesta ovde da živimo jedni pored drugih. Ja mislim da i dan danas ima mesta da se živi jedni pored drugih, ako već ne možemo jedni sa drugima. A to što oni misle da će Zapad da im napravi tu neku državu i da ih večito tatoši, da kažem, i da ih podržava i da ih finansira, od toga nema ništa. Gospodine Milenkoviću, hvala vam još jedan put što ste bili gost naše produkcije. Nažalost, ovaj put ovako, a nadam se sledeći put u našem studiju, a možda i na Kosovo i Metohiji. Daj Bože da se vidimo prvo kod nas ovde. Imali biste šta da snimite, siguran sam. Nadam se. Sve najbolje. Zbogom. Dragi gledoci, ovo je bila još jedna emisija produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio Goran Milenković iz Leposovića, član predsjedništva Srpskog pokreta Dveri. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme.
Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.